Aleksandra Slađina Milošević-Hagadon, ja vas doživljam kao multimedijalnu umetnicu koja od svog života pravi umetničko delo. Ja ne znam koliko su ljudi uopšte svesni tog. Koliko sam ja svesna toga, da pođemo odatle, da ja pravim svoj život. Ja? Ja sam veoma svesna toga da sama kreiram svoj život i mislim da je to najopasniji i najteži zadatak, jer kada shvatite da je sve u vašim rukama i da držite konce svoje sudbine praktično vi, onda shvatite da imate pred sobom ogroman zadatak i da taj prostor, neograničeni prostor vaših mogućnosti i potencijala treba da ispunite najbolje što možete. I onda krene ono što se zove moj život i moj rad, to jest obaveza da iz sebe izvučete najdublje i najveće svoje sposobnosti i moći i pretvoriti ih u umetnost, u reč, u viziju, u ton, u forme koje će na neki način komunicirati sa drugima kroz sintezu koju ste vi napravili. Držite se Kantove devize mogu jer moram i to mi se mnogo dopada. Hvala bi da mi to malo protumači. Kant je uopšte moj omiljeni mislilac, jedan od najomiljenijih. I pisala sam dosta i o njemu u svojoj knjizi Civilizacija je žena, muška žena. Po meni umetnosti nema bez žrtvovanja, nema života bez žrtvovanja. Jer ako čovjek zaista nešto želi da postigne, on mora i da da i da uloži. Kako Goethe reče, prvo znoj, pa onda svečanosti. Znači, da dođete do svečanosti, morate mnogo da se oznojite. Tako da mogu ili moram je u stvari deo celog tog koncepta, jer kada sam pisala knjigu o 11 godina i sakupila materijale i pravila metod kojim ću tu knjigu napisati i formulisati ideju koja me vodila, a to je da opišem čitav put civilizacije i integrišem ženu u istorijske tokove. Kada date sebi to, takav zadatak ogroman, vi se nađete pred materijalom koji je upravo toliko veliki koliko čitava civilizacija. I onda iz celog tog mora misli, ideja, podataka, vi morate da sažmete i stvorite jedno koherentno, smisleno delo koje će komunicirati sa čitaocem na jedan prihvatljiv način, a da to ne bude samo brdo podataka, jel? Znači, morate da osmislite metodologiju pre svega. I onda je krenula ta mantra mogu ili moram, zato što sam shvatila da ako napustim sada sa svih tih, ja mislim da je oko 10.000 stranica bilo ispisano oko mene i prikupljeno, da neću ispuniti svoj cilj. I onda sam zaista duboko i teško prihvatila Kantovu sintagmu. Meni je prosto fascinantan broj podataka kojima vi raspolažete. Gde vi sve to Slađina držite, ja moram da vas pitam, kako vam to polazi za ruku? Mislim da možemo mi mnogo više od ovoga što činimo sa svojim životima i sa svojim umom i svojim osjećanjima i svojim karakterom i svojim moralom, svojom etikom. Možemo mi mnogo više i mnogo bolje od ovoga. Mislim da se čovečanstvo ulenjilo negde i da je se predalo. Baš sam pre neki dan napisala da je ovo sukob ljudske prirode i tehnologije. Jer negde uspeli smo da izgradimo tehnologiju i da dođemo do nekih fantastičnih otkrića u oblasti nauke i generalno i tehnologije, ali se ljudska priroda, kao što znamo, od nastanka čoveka praktično nije promenila. A to je pratimo nagonsko, instinktivno i time se rukovodimo, dok je to naše duhovno telo zakržljalo. Kultura kako je stvorila industrijska civilizacija je praktično konzumentska, potrošačka, hiperhedonistička i tu čovek najviše gubi u bitci sa duhom, pred duhom u stvari. Mnogi ljudi uživaju da budu mrtvi, ali to nisu. I to je zaista tako.
Mi živimo tako neke umrtvljene živote, nesvesni sebe, svog bića, svojih sposobnosti, svojih kvaliteta. Činjenica da je svaka osoba neka vrsta umetnika, da može od sebe napraviti mnogo toga. Jednostavno smatram da treba podsjetiti i opomenuti čoveka. Sećate li se trenutka kada je nastala ideja o vašoj knjizi ili je to prosto imanentno vašem biću i naprosto moralo je da se dogodi? Pogodili ste jednim delom zato što je borbenost, bunt, protivljenje svemu što nas sprečava da se razvijemo uvek za mene bilo nešto što čime se treba dobro pozabaviti i protiv čega se treba boriti. Shvatila sam da bi trebalo ipak nešto da kažem. Ne bih li drugim ženama otvorila možda neki prostor podacima koje sam im skupila i nekim svojim novim idejama o buđenju arhetipa muške žene, to je jedne nove, epohalno nove žene modernog vremena. Rekla sam da je istina postala moj primarni i osnovni zadatak dok sam pisala ovu knjigu, jer ako se čitava civilizacija zasniva na laži, a zasniva se na laži tako što je recimo jedan rod, ženski rod, potpuno potisnula i obezvredila, umanjila mu svaku vrednost, svela ga samo na reproduktivno biće koje je žena ili majka nekih velikih vladara, nekih velikih umova, nije bitno šta, ne priznajući bilo koju drugu njenu vrednost, a to je duhovna, intelektualna, stvaralačka, moralna vrednost, visoka izuzetno, bilo koja vrsta kompetencije koja se pripisuje inače samom muškarcu, kada shvatite da to jeste tako, a kada shvatite da vi kao biće i da žene koje susrećete u svom životu nisu takve, onda je jasno da nešto morate da kažete, posebno ako vam je primarni cilj istina, kao što sam rekla. I trudila sam se da opovrgnem i da argumentovano dokažem da to nije tako. Meni se čini da ste vi s punim pravom ljuti na to što su se imena raznih žena zaboravila i da ste prosto imali potrebu da mi saznamo nešto o tim ženama. Recimo, vrlo mi je interesantno što ja konkretno nisam znala da je Karavađo imao svoju učenicu koju je ostavila iza sebe isto tako impozantno delo. Mislim da bi bilo jako lepo da se ljudi malo i time pozabave i saznaju nešto o ženama i o njihovom stvaralaštvu. Nisam ljuta zato što ne verujem da čovjek ne može da prevaziđe negativne emocije, mora na tome da radi i treba sebi uvijek da dozvoli prostor u kome će dati oduška svoje velikoj tugi, svojom velikoj frustraciji, bilo kom drugom osjećanju i sreći, naravno, da bude radostan kad je radostan. Ali mislim da je zadatak umetnika i intelektualaca da budu hladne glave i da kada stvaraju dela, ja smatram da je ovo moje najveće delo životno, budu zaista koncentrisani na činjenice i podatke i mislim da je to najveća moć ove knjige. Slađena knjiga je nastala 11 godina. Tokom tih 11 godina živjeli ste jednim, recimo, monaškim životom, potpuno posvećeni svom delu. Recite mi nešto o tom. Ja to obično zovem životom u pećini, bukvalno kao što se ove monasi izdvajaju u stenu i žive potpuno izolovano od sveta, tako sam i ja živjela. Kada ste zaokupljeni svakodnevnim događanjima i kada vas život stalno pritiska ovim svakodnevnim zadacima i obavezama, mnoge stvari vam promaknu. I onda je jako lepo biti tako izolovan i omogućiti sebi takvo jedno stanje. Međutim, to naravno košta. To je velika žrtva i da bi čovjek bilo šta u životu postigao veliko, mora da bude spreman da položi ogromnu žrtvu, tako da je to deo toga. A inače, knjiga nastala tako što je bila jedna mali jedan u stvari rad od 100 i nešto strana o arhetipu muške žene.
koja je bila moja teza o tome da se rodila jedna nova žena sa jednom novom svešću, da se njena sadašnja svest i sadašnje viđenje sebe povezuje lagano sa onim prvobitnim viđenjem žene u drevnim mitologijama, u drevnim kulturama, gde su žene uglavnom bile stvoriteljska bića koje su stvarale svet, bogove, planete, ljude. Ja sam to napisala kao fakat za koji ja tvrdim da je takav. Da se taj arhetip zaista rodio, arhetip muške žene koja je samo pežurativno muška, koja ostaje žena u onom najpozitivnijem smislu, u najboljem smislu, znači ostaje negovateljsko, divno, prirodno biće sa svim pozitivnim i najboljim atributima koje nosi, ali uz to budi tu duboku svest i budi stvaralačku svest i vezuje se sa božanskim. Jer žena, nažalost, tokom istorije nije imala prilike da razvija svoje potencijale jer je bila skrajnuta od centralnih događanja u civilizaciji, jer muškarac jednostavno nije delio svoja znanja, svoja saznanja sa njom. Ona je bila smeštena iza scene, nije bila na centralnoj pozornici, već je bila uvek u onoj prostoriji iza, koja se tada zvala kuhinja ili posebna odaja za ženu. I dok je muškarac razmenjivao svoja saznanja o svetu, svoje iskustva i razvijao svoje intelektualne stvaralačke moći, žena u njih i nije imala uvida. Tih dramatičnih primjera ima do praktično sredine prošlog veka u zapadnoj civilizaciji, gde recimo Otto Weininger u svom čuvenom delu Poli karakter, koje je doživjelo 25 reizdanja, gde o ženi govori o biću nešto malo višem od životinja, ali ne toliko visoko da bi se mogla zvati čovekom. Govori najstrašnije stvari o ženi, da žena je apsolutno negenijalna, da je nemoralna, da je jedina njena svrha produžetak vrste. Tako da sa takvim tretmanom normalno da žena nije mogla da postane veliki teoretičar i veliki nosioc teorija, nauke i tako dalje, ali ih je puno bilo svetlih i zato sam je pisala, pomenuli ste malo pre Artemiziju Gentileschi, koja je bila priznata i na dvorovima Zapada, i koja je stvorila zaista izvanredna dela, ali je potpuno neprimećena do današnjih vremena. Normalno je i logično je to što žena nije dosegla domete muškarca. Polako, doseći će, doživećemo sigurno da se ženska intelektualna i psihička moć razvija. Slađana, pošto je ovo emisija o inspiracijama, mene veoma zanima, znam da je, i pretpostavljam da je teško izdvojiti neku od tih žena ponaosob, ali da li možda postoji neka od njih za koju se vi posebno vezujete, koja vas posebno inspiriše? U pitanju ste već odgovorili da je tih žena mnogo. Pomenula sam Hipatiju od Aleksandrije, moj veoma omiljeni istorijski lik. Zatim, može se reći i Artemizija isto tako. Posebno su mi zanimljive žene, srednjevekovne žene koje su bile ratnice. I njih sam pobrala takođe ovde. One su jako zanimljive. Koliko ih je bilo širom sveta, koliko je njih bilo šerifa, na primjer, šerifa čitavih okruga. Ima izuzetno zanimljivih žena. Jedna od posebno dramatičnih je, recimo, palmiranska kraljica Zenobija. Takođe moj veliki uzor, jer je bila ravnopravna ratnica koja je jahala sa svojom vojskom na konju i predvodila je. Imala je dugu kosu, jak glas i nosila oružje i jahala konjima da, kažu kada bi vihnula na svoje vojnike, da bi se svi odmah pokrenuli i krenuli u pohod, tako da je uspela da osvoji čak i Egipat posle smrti njenog muža. Ima dosta žena, zaista, koje mogu biti svima nama uzori i dobro ste to pitali sada, zato što je ideja ove knjige u stvari bila još jedan aspekt osvetliti u vezi žene, a to da žena ne mora da bude žrtva. Nekako smo, još jedna zabluda u koju smo ušli u ovoj civilizaciji našoj modernoj je da
u želji da položaj žene poboljšamo, mi je konstantno i jedino prikazujemo kao žrtvu. I navikli smo se na to da je sažaljavamo, umjesto da slavimo njene vrednosti. Ja sam htjela upravo da prikažem taj drugi pristup. Znači, ovdje su žene pobednice, žene sa jakim životnim scenarijama, one koje su uspjele da se izbore za sebe i za svoj životni scenarij i za svoju budućnost. I zato kažem da ovo nije knjiga o ženama žrtvama, ovo je knjiga uzor kako ne biti žrtva. Od uvek se borite protiv stereotipa i zaista nekako zračite hrabrošću. Meni se čini da se vi kao mačka dočekate na noge svaki put kad je bilo kakav problem u pitanju. Neki put mi treba nešto vremena, ali nekako... Valjda zbog toga što sam i pisala. Pisala sam o tome da postoji arhetip happy enda, da se ništa ne završava i da nema gubljenja, da je uvek pobjeda. Negde pobjeda života pre svega. I pošto ja u to verujem, ja ujedno verujem i u sopstvenu moć obnavljanja, mada su me uvijek poredili sa Feniksom. Ali nije lako spržena krila ponovo da izrasti, mislim, odnegovati. Teško je to, jako teško. Ne znam koliko dugo čovjek može to da čini. Da li mi još neki život ostao, ne znam. Nisam sigurna. Jer ovo su ipak jako velike žrtve. Ali kažu i ona istina možda tačna, znate, da nas život kuša u skladu sa onim koliko smo jaki. Možda sam ja dovoljno jaka da to sve izdržim, možda sam već dovoljno izdržala. Možda više i ne treba da izdržavam, dovoljno je bilo, jel? Mislim da sam već mnogo toga što sam imala u zadatku učinila. Vaš muzički opseg je veliki, od Darka Kraljića do heavy metala, pa Guns N' Roses. Ja sam generacija koja je izrasla na Led Zeppelinima, na Jimi Hendrixu, Yes, svim tim grupama iz tog vremena. I normalno je da je to muzika koju sam voljela. Nažalost, nisam mogla da sviram u našoj zemlji, jer je bilo to neprihvatljivo. Jer i ovo što sam uradila u ovom mom pop-rock maniru je bilo već neprihvatljivo i zahtevalo da se sruši sve, sva pravila da se sruše, da bi se i to pojavilo. Jer otpor sredine je bio neverovatan i dugo je vremena prošlo dok nisam došla do toga da uopšte snimim bilo šta svoje. Da bi ta geneza u stvari pratila genezu slušalca i konzumenta ovde, koji recimo kod mog albuma, New Wave albuma, nije bio spreman još uvijek ni na Amsterdam, nije bio spreman na moj Deutsche Welle album iz Nemačke, Neutral Design, 83. godine, pa su morale postoje neke kompromisne pesme, tipa Miki Miki, tako neke pesme koje je diskografska kuća zahtevala jer nisu želeli uopšte da izdaju bilo šta od onog što bih ja novo pripremila. Uvijek je to novo moralo da bude uvijeno u nešto što je koliko toliko prihvatljivo. A i to što je bilo prihvatljivo je bilo revolucionarno opet. Tako da ja nikako nisam mogla da dođem u stvari do toga da ja budem taj ženski Hendrix što sam celog života želela da sviram i da se vidi. Znate, ja sam čak morala da prikrivam da sviram gitaru. Jer bilo je apsolutno neprihvatljivo da žena izađe na našu televiziju gde su... Ja uvek to ponavljam. Naše pevačice su imale uniformu za nastup. Znači, morala da se nosi određena haljina, određena dužina i obavezna ruža na reveru. I to je bila uniforma za naše pevačice. Kad sam ja to srušila, to je bila jedna mala sitnica, ali doći do toga da žena bude sa gitarom i da je zaista svira, da se ne slika samo kao što se dan danas samo slikaju, to je tek bio poseban zahtev. I mislim da, evo, sve što se dešava sa mojim karijerom danas je upravo to što nisam pristala da više budem. Da predstavljam stalno tu neistinu i tu laž i da igram igru koja mi je propisana, mada nikad nisam to ni radila, ali bar jednim delom. Sad sve ono sam rekla, ne, kompromisa više nema. Ja jesam gitarista, jesam kompozitor i stvarao svojih kompozicija. I ja sam ovo odsvirala, i tog Mikija sam odsvirala, i sve druge pesme koje sam svirala, sam snimala ja, nije snimao nikog drugi. Jesu snimali i drugi gitaristi, ali i violinu, i gitaru, i klavijature, i udaraljke, i produkciju samu, i morala sam da režiram svoje spotove,
jer nije bilo oni koji su se zanimali za rock izraz u video smislu. Jednostavno su to ljudi koji su radili nešto sasvim drugo i nisu mogli da razumeju šta je to napraviti rock spot, kako to u stvari treba da izgleda. Nisu bili u tom stanju svesti, duha, umetnosti, tako da sam silom prilika morala da postanem režiser. Tako. Nije, zaista nisam želela to, ali morala sam. Tako da, onako, ja sam neki total art, onako one man band. Sve sam. Ako ste muzičko biće, a ne neki komercijalni muzičar, vi prirodno osjećate potrebu da sve otkrijete, da sve znate i da se svuda oprobate. Negde ste bolji, negde ste loši. I za mene jednostavno to bio veliki izazov. Probati, pokušati, davati sebi nove zadatke, isto tako. Znate, ja sam mogla doživotno da pravim lepe pop pesmice. Ali to bi bilo izuzetno dosadno. Meni bi bilo dosadno, možda bi publici odgovaralo, ali jednostavno daleko lepše da recimo napišem orkestraciju za simfonijski orkestar i hor, to je izazov. Mm-hmm. Znači, to je izazov, mislim, sesti pred nešto novo i sada to novo savladati. Ne pominjem new wave scenu i ono što ste predstavljali u ex-Jugoslaviji, pošto prosto smatram da je sramotno ne znati ko je Slađana Milošević, šta je ona uradila, kakav je ona revolucionar. To je jedini razlog zbog kog nisam pomenula, ali me jedna stvar strašno zanima. Toliko ste inovativni, toliko ste inspirativni. Prosto živite tu muziku, živite tu svoju umetnost. Zašto vas nema sad? Ja bih recimo vrlo voljela da odem na vaš koncert. Hvala vam na ovom pitanju koje je verovatno najvažnije za moj trenutni život. Ali odgovor, nažalost, nema. Potpuno neshvatljivo da u 21. veku jedan umetnik nazovi slobodnog društva, demokratskog društva, nazovi razvijenog, prozapadnog društva, bude zabranjen. Zašto? Ne znam. Ali znam da mogu da svedočim sa gomilom činjenica šta se sve događalo sa mojim karijerom od toga da su potpisani ugovori neispunjeni, da su otkazani koncerti koji su već bili završeni i izvedeni na probama na koncertnoj sceni Sava Centra, na primjer. U sred kraja produkcije je bio otkazan koncert. Moje naslovne strane su skinute iz štampe u 5 ujutru na naredbu nečiju. Izostavljena sam iz retrospektive New Wave-a 30 godina, nećete verovati. Poslednji primjer je osnivanje rock muzeja na koji uopšte nisam pozvana, niti uključena. Ja ne znam, zaista ne znam. Od toga da, naravno, nisam rado viđen gostu na novokomponovanim televizijama koje su dominantne, jednostavno smetam. Do toga da, vratno zbog toga što sam u ono vreme, kao što sami znate, stara Jugoslavija bila najveća naša zvezda, jugoslovenska, vratno sam smetala nekim drugima da oni postaju najveće zvezde i morala sam da budem uklonjena. Tu ima mnogo komponenta, ko zna šta sve. Recimo, šta je još značajno, 99. godine sam snimila jedan anti-kapitalistički pamflet koji se zove Legalize Freedom. Sorry, kompozicija jedna koju je, nećete verovati, dr. Ron Paul uzeo kao svoj slogan za kampanju, predsjedničku kampanju u Americi. Ta kompozicija u vreme kad se pojavila, bila je odmah zabranjena, istog trenutka, jer je govorila u stvari o moći korporacija, što je danas gorući u stvari problem, i o moći vojne industrije svetske. Mnoge moje reči, mnoga moja dela su bila upućena čoveku i moje želje za njegovim osvešćenjem.
i otvaranje njegovog sveta i viđenja na šire slike stvarnosti. Možda svi ti remetilački faktori u koje ja pripadam, spadam, nisu toliko poželjni. Nijedno društvo ne može napredovati bez slobodnih mislilaca, bez elite, bez vizije. Viziju daju oni koji se ne bave administrativnim sprovođenjem vlasti, birokratijom, politikom, nego to čine oni koji su stvaraoci nove misli, nove ideje. A kod nas takvih nema. Jednostavno nemate multidimenzionalne misli, bogatstva mišljenja. Nema. Sve se unificiralo i nekako to jednoumlje je zavladalo kao u vreme Tita koje sam tada uspela da srušim, pa ću i ovo srušiti. Pa kako god. Gde pronalazite inspiraciju za sva ova božanstvena dela i stvari koje radite? Inspiracija... Niko ne zna dakle dolazi. To je ostala zagonetka. Ja mislim da dolazi iz tog nekog arhetipskog sadržaja, onog Jungovog kolektivnog nesvesnog i tog nekog prostora dubokog nesvesnog. I da se u jednom trenutku inicira naš spoljašnjim i unutrašnjim sadržajima, znači spoljašnjim okolnostima i našim unutrašnjim psihičkim događanjima, jednostavno ona invocira u jednom trenutku, kao i bilo koji drugi arhetip, na primjer. Ali ja bar tako to vidim i mislim. I mislim da su svi ti sadržaji već odavno postojeći sadržaji u univerzumu, da smo mi samo čitači. I neki put se osjećam kao žrtva sopstvene umetnosti. Vrlo često se tako osjećam. Jednostavno ne mogu da imam nikakav drugi život osim ovog umetničkog života, jednostavno ne mogu. Jer kako poželim nešto drugo, recimo donala sam odluku nedavno da će sad moj život malo proticati u uživanje. Posle ovog asketskog perioda, ja sam rekla sebi, aha, sad je trenutak, sad ćeš ti da uživaš malo, jel? Naravno, ja to ne mogu da izvedem jer kako sam krenula da uživam, tog trenutka se pojavio neki umetnički izazov i ja sam morala da mu odgovorim i ne vredi. Meni se čini na osnovu svega ovoga što ste uradili i što radite da je vama svaki trenutak u životu inspiracija. Da. Kako tvoj rad utiče na ljude u Srbiji? Kako deluješ na ljude u Srbiji? Sećam se kad sam išla na studije veterine, to je bilo početak 80-ih, kad sam počela da brijem glavu i kad sam nosila mohawk, ne kaže se čiroki, ne čirokana, nego mohawk, jer čiroki nisu, oni su nosili braids, kike. Sećam se da niko nije smeo da se obrije, naravno, do pola glave, ali se sećam svih tih boja koje sam imala po glavi i sećam se da sam na fakultet otišla na predavanje kompletno obojena u zeleno pa u crveno i tako dalje. I da je jedan kolega počeo da nosi pramičak, kao što sam ja nosila sa strane pramičak. A onda se sećam da je posle kratkog vremena skoro svaki drugi, treći čovjek imao te moje pramenove, onako. Ja sam bila u šoku, rekao, šta se ovo uniformisalo sa čitavo društvo i liči na mene. I to je bilo zaista divno jer je to bio simbol u stvari bunta i buđenja njihove slobode. I to sam ja i htela u stvari, da svojom slobodom iniciram njihovu slobodu i da oni budu da sebe vide drugčije i da sebi daju u stvari oduška, to je mogućnost da postoji u nekoj drugoj sferi, da ne budu striktno programirani kako je to zahtevalo ondašnje društvo. Sav taj moj rad u tom domenu je bio u želji da svima pomognem i da svima bude bolje, da se svi osjećaju slobodnije, da svi razviju svoje sposobnosti, svoje potencijale, da vide svet što lepšim očima, da što više boja sagledaju, da omoguće da se čitavo čovečanstvo razvija brže, jer mi stalno imamo te zastoje u razvoju, zato što jednostavno su takve faze. Vraćamo se nazad. Postoji ne samo generacijsko zaboravljanje, već i civilizacijsko zaboravljanje. I onda svaka civilizacija kao da počinje iz početka, zaboravljajući na greške one prethodne. Svaka generacija počinje iz početka, zaboravljajući da smo mi to već, da smo mi to već uradili. Znate, ako samo posmatrate ovdašnju scenu,
muzičku scenu. I ako znate kakve su bili smisao i sadržaj muzike kojom sam se ja bavila, to je bila i nova klasična muzika za koju sam dobijala nagrade sa svojim saradnicima. Bilo je dobre muzike u tom vremenu u kom sam ja živjela, ne samo moje, nego i druge. I onda odjednom dođete u današnje vreme i možete samo da zaključite da je ovo daleka prošlost, a ne sadašnjost, jer je to toliko unazadilo ono sve što smo mi postigli. Toliko je srušilo i oborilo sva dostignuća koje smo mi postigli. Znači, moja generacija pre mene, koje su polako ovo društvo zaista vodile negde, koje su razvijale umetnost, nauku, misao generalno, uspostavljali nova pravila i nove odnose u društvu, razvijali kulturu. Odjednom je to sve srušeno. I mi smo se vratili praktično unazad. Tako da, o tom uticaju o kome vi govorite, ja ne mogu da budem savršeno precizna. Jer zaista ne znam koliko je taj trag uticao da se životni stavovi, da se uopšte kontekst u kome živimo danas promeni. Ja znam za ove generacije da to jeste bilo tako. Šta je sa njihovom decom danas, to oni moraju da se pitaju. Šta su od njih napravili? Da li mogu da vas zamolim da postavite pitanje mom sledećem gostu? Koliku žrtvu zahteva vaš umetnički rad i vaš život posvećen umetnosti? Slađana, hvala vam što ste bili gost u mojoj emisiji. Zaista je bilo dragoceno. Vi ste jedna renesansna ličnost i svaki trenutak je bio pravo uživanje. U znak sećanja želim da vam poklonim jednu sitnicu, pošto sam ja poznata kao bag lady. Ko ne voli tašnice, ne voli ni ljude. Izvolite. Divno, hvala vam. Ovo mi nekako ide potpuno uz vas. Jao, pa to je zaista tašnica. Jeste tašnica. Pa predivno. I nekako sam je smisila da ide uz vas. Apsolutno, čak i uz ovaj outfit koji trenutno imam. Možete sad odnosno. I Ivanu Pilju. Ivanu Pilju koju sam danas nosila. Evo, pa mislim, potpuno se uklopila. Sjajno. Najljepše vam hvala, Snežana. Nisam znala, uzvratila bih vam nekim ovako lepim iznenađenjem. Prelepo. Mnogo vam hvala, zaista je lepo. I puno hvala na veoma inspirativnom intervju i izuzetno dubokim pitanjima. Hvala vam. Hvala.